Ama nije gotovo, gužva mi je. Znam da sam rekao, ali nemam odgovarajućih delova. Jesi doneo, ali pa to ne može. Ne može, to ti je džunta sa sitnim nutom. A što ste rekli da možeš se ubuđi, jel? A tako su ti rekli? Pa onda ti ubuđi taj koji ti je to rekao, ja ne umem. Nemoj da me vređaš, Radovan. Nosi se, bre, u materinu. Branislave, sine, gotovo to? Dole je jako mračno sve i jako je prljavo. Možete mi pomognete malo? Pa onda sam mogu i sam. Što si nabio tu kapu na glavu, koji idiot neki? Skini to, treba ljudi dođu, brukaš. Joj, ko mi je tebe doneo, majko moja?